Pozdrav, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jednu jednačinu gde ćemo koristiti osnovni trigonometrijski identitet. Potrebno je da nađemo koliki je sinus i koliki je kosinus ugla alfa, ako imamo jednačinu 3 sinus alfa plus 4 kosinus alfa da je jednako 5. Ovde odmah uočavamo problem jer potrebno je da nađemo dve nepoznate stvari u jednačini. Imamo dve nepoznate stvari. Nepoznat mi je sinus, nepoznat kosinus, a imamo samo jednu jednačinu. Ako želimo da nađemo i sinus i kosinus, potrebno je dakle da imamo dve jednačine kojima bismo mogli to da uradimo. Ajmo da vidimo koja bi to bila druga jednačina. Dakle, drugu jednačinu ćemo dobiti tako što se setimo osnovnog trigonometrijskog identiteta, a to je da je sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa jednak 1. I odmah smo dobili dve jednačine. Ajmo iz ove prve jednačine da izrazimo koliki je sinus ili koliki je kosinus. Ajde izrazimo, na primjer, koliki je sinus. Za početak ja ću ovo 4 kosinus alfa da prebacim sa desne strane i imat ćemo da je 3 sinus alfa jednako 5 minus 4 kosinus alfa. Sada jednačinu podelimo sa 3, da bi ovde nestala trojka kod sinusa i dobit ćemo da je sinus alfa jednako 5 minus 4 kosinus alfa, pa sve to kroz 3. I sad kad smo dobili vrednost koliki je sinus izražen preko kosinusa, jednostavno ćemo da ubacimo ovde u ovu jednačinu u osnovni trigonometrijski identitet umesto sinusa. Dakle, umesto ovog sinusa ćemo pisati 5 minus 4 kosinus alfa, pa sve to kroz 3, pa sve to na kvadrat plus kosinus na kvadrat alfa da je jednako 1. I sad ovo kvadriramo. Ovo gore u brojocu razlomka kvadriramo po formuli za kvadrat binoma. Ono prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. 5 na kvadrat to je 25, minus dvostruki prvi to je 2 puta 5 je 10 i puta drugi 10 puta 4 je 40 i kosinus alfa. Znači imat ćemo 40 kosinus alfa i plus drugi na kvadrat. 4 na kvadrat je 16, kosinus na kvadrat je kosinus na kvadrat. Dakle, imamo kosinus na kvadrat alfa kroz 3 na kvadrat to je 9 i plus kosinus na kvadrat alfa da je jednako 1. Meni smeta ovde zato što u jednačini imam razlomak, pa ću celu jednačinu da pomnožim sa 9. Imaćemo da je to 25 minus 40 kosinus alfa plus 16 kosinus na kvadrat alfa plus 9 kosinus na kvadrat alfa da je jednako 9. I sada to možemo malo da sredimo. Imamo ovde 16 kosinus na kvadrat alfa i 9 kosinus na kvadrat alfa, to je 25 kosinus na kvadrat alfa. Onda imamo ovde minus 40 kosinus alfa i ostalo nam je ovo 25 i ova 9 kad se prebaci sa leve strane bit će minus 9. Dakle, 25 minus 9 to je plus 16 da je jednako nuli. Sad možemo da uvedemo neku smenu. Smena bi bila da je kosinus ugla alfa jednak nekom slovu t i dobijemo kvadratnu jednačinu 25t na kvadrat minus 40t plus 16 da je jednako nuli. Sad ovo možemo da rešimo ono standardno po formuli t1, 2, a možete malo ovo da razmotrite. Recimo ovo 25 možete napišete kao 5 na kvadrat i ovdje imamo t na kvadrat, pa sve to možemo napišemo kao 5t pa sve na kvadrat, minus, ovdje ovo 40t prepišemo i plus ovo 16 možemo napišemo kao 4 na kvadrat jednako nuli. Ovo će nam zapravo predstavljati razvijeno nešto što je razvijeno po formuli za kvadrat binoma. Ovo će nam biti kao prvi na kvadrat, ovo će nam predstavljati dvostruki prvi puta drugi i ovo će nam biti drugi na kvadrat. Dakle, prvi nam je 5t, drugi nam je 4, a drugi je dvostruki prvi puta drugi. Dakle, stvarno kad izmnožite 2 puta a puta b dobit ćete da je to jednako 40t. Dakle, mi sve ovo gore možemo napišemo kao 5t minus 4 pa sve to na kvadrat da je jednako nuli. Pa kad korenujemo imat ćemo da je 5t minus 4 jednako nuli. Prebacimo četvorku sa desne strane, 5t je jednako 4 ili t je jednako 4 petine. Dakle, dobili smo da je kosinus alfa jednako 4 petine. Sad osobama kojima je ovo teško mogu direktno iz ovoga da odrade kvadratnu jednačinu. Dakle, ono t je 1, 2 i dobit ćemo da je to jednako 40 plus minus koren iz 40 na kvadrat, to je 1600 minus 4 puta a puta c, 4 puta 25 je 100.
i puta 16.600, pa sve to kroz 2 puta, a to je 2 puta 25, odnosno 50, dakle T1-2 će biti jednako 40 plus minus. Ovo kada oduzmemo 1600 minus 1600 dobijemo da je to 0, pa koren iz 0 je 0, dakle ne ostaje ništa. I ostaje da je to 40 kroz 50 i kad skratimo taj razlomak sa po jednom nulom dobit ćemo da je to 4/5. Imat ćemo samo jedno rešenje, tako da je taj kosinus i ovdje smo ga dobili da je 4/5. I sad kad smo dobili koliki je kosinus, potrebno je da nađemo koliki je i sinus. Mi možemo zamenimo, najlakše to da zamenimo ovu prvu formulu. Dakle imamo 3 sinus alfa plus 4 kosinus alfa daje jednako 5. Dakle, 3 sinus alfa prepisujemo plus 4 puta umjesto kosinus alfa pišemo 4/5 i to treba bude jednako 5. Odnosno 3 sinus alfa plus ovdje 4 i 4 pomnožimo, to je 16, pa kroz 5 da je jednako 5. Pomnožimo celu jednačinu sa 5 da bi se ovdje izgubio razlomak. 3 puta 5 je 15, dakle bit će 15 sinus alfa plus ovdje je ostalo 16 da je jednako 5 puta 5, to je 25, odnosno 15 sinus alfa će biti jednako, ovo plus 16 prebacimo sa desne strane, bit će minus 16, dakle bit će 25 minus 16, 15 sinus alfa će biti jednako 25 minus 16 je 9, podelimo celu jednačinu sa 15, sinus alfa će biti jednak 9 kroz 15, to možemo skratimo i gore i dole sa 3, i imat ćemo da je sinus alfa jednak 3/5. Dakle, dobili smo koliki je i sinus alfa, dobili smo i koliki je kosinus alfa. I u ovom zadatku smo, dakle, koristili osnovni trigonometrijski identitet. Sinus na kvadrat alfa plus kosinus na kvadrat alfa jednako 1. To je to za sada. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav!